Ko bolje brani penale, ultra visoki golman s ratingom 1 ili jako niski s ratingom 99? Potrošio sam puno vremena da ih napravim ovako predivne. A penale će pucat. Harry Maguire! I... ode glava. Drugi. Ok, nije ništa branio. Ajmo vidjeti što može malac. Aća. Zaključak je jasan. Kada Harry Maguire puca, nema obrane.